Ты в Омской студии остановился на предыдущем УОСУ? Да. To je Nacionalna akademija lepih umetnosti u Oslu. Ja sam posle odsluženog vojnog roka 90. godine sam konkurisao tamo prvo za stipendiju Norveške nacionalnog fonda za strane studente i upisao sam onda u akademiju, odnosno posle završetka ovih standardnih studija, upisao sam Nacionalnu akademiju lepih umetnosti u Oslu i tamo sam, kažem, imao sreće sa svoja dva, mi kažemo, mentori, ali se kaže na engleskom tutor, oni su bili moji tutori. U prvom semestru je to bio Miles McAllendon, irski umetnik koji je živeo u Oslu i radio na akademiji, i poznati u drugom semestru norveški slikar i umetnik Per Kleiva. Oba su imali, ali specijalno Miles, velike utice na mene u smislu prvenstveno razmišljanja, zbog toga što Miles McAllendon je bio više konceptualni umetnik, ali je odrastao praktično paralelno sa Davidom Hockneyem u vreme kada je pop art u Engleskoj bio značajni pokret, i poznavali su se, i onda je to na mene ostavilo, naravno, prirodno možda. Koji su bili najvažniji elementi u umetničkom radu na koje su vam ukazivali profesori u tom periodu? Može se reći da je u to vreme, sad već do izvesne mere ozloglašena postmoderna, bila u punom galopu. Ja se, naravno, ne bi se možda to moglo svesti samo na opuke trendove, ali znao sam šta je dominantan pristup u likovnoj umetnosti tada, i kažem da su obojica, budući aktivni likovni umetnici u Norveškoj, znali su šta se dešava pored njih. Norveška, to moram da kažem, nije bila nikako jedan jako velik centar u evropskoj umetnosti, ali je bila daleko bliže izvorima nego što sam ja to mogao da imam u Novom Sadu. I mene je, koliko je ta tadašnja misao, pristup likovne umetnosti interesovalo, svakako i nadalje najviše interesovalo razmišljanje u crtežu. Možda figurativnoj formi, manje figurativnoj formi po sebi, ali u crtežu i načinu na koji čovek sebi izražava kroz crtež. Ja uvek volim za sebe da kažem da sam ja prvenstveno po svojoj unutrašnjoj vokaciji crtač. Zatim i slikar, ali uvek sam sebe prisnije osjećao kada sam u crtežu i kada se izražavam kroz crtež. Pošto sam ja radio ja sam kod nas imao diplomski rad, tamo to nije bio diplomski rad, pošto sam ja bio postdiplomat, odnosno, aj sad, jednostavno učestvovao sam na završnoj izložbi sa ovim slikama. Ono što bi se možda moglo, to mi je ostalo u sećanju, nije stvar možda za priču, pogotovo ne da se sa moje strane ono unosi kao detalj, ali na kraju krajeva, zašto da ne, jedina slika koja se prodala na završnoj izložbi je bila moja. A nisam radio preterano komercijalne slike. Kupili su je Norvežani koji su živjeli u Francuskoj. Dakle, šta je bio motiv? Ja sam tada radio nešto što bi se moglo, nije bio u bukvalnom smislu pejsaž, ali nešto što je bilo inspirisano prirodom. Mislim da čak ima negde na internetu. Ja nisam siguran da ja još uvek, možda i posjedujem negde neku digitalnu formatu reprodukcije te slike, ali slika se zvala Norveška šuma, Norwegian Wood. To je bila slika. Mislim, i to se je prodalo.